Bože, bože, kako sam se ja dobro udala, pa ovo je ludilo. Si ti spreman za Taru? Da. Čekaju nas kuce i sneg. Poštovanje, dobro jutro. Krećemo na Taru, idemo samo prvo do Rode iz dva razloga, veoma bitno. Prvi se zove da je krenuo praznični katalog, a ugladnjenost mi nalaže da moram da ga ispoštujem. I druga stvar da kupimo barem onu osnovnu hranu, mada tu apsolutno nismo napravili plan. Šta je ono što nam treba? Što se mene tiče, mleko, kafa, to je najvažnije, od ostalo ćemo lako. Laki je omiljeni deo odmah s vrata. Ljudi, jelke su na sniženju. Moje je takođe odavde, 25%, evo ova je 43, 40, dakle svašta. Neko me pitao nedavno za ovo kao snežnu jelku. Evo, izvolite, ovo je baš veliko. Laki redio se otišao do Decathlona njemu da uzme ski pantalone, pošto su mu njegove od prošle godine, naravno, male, odnosno knap. Sad ćemo da vidimo reakciju kad dođe, razboleti se. Ma ja, ljudi, pogledajte. Znači koliko je ovo čudo. Ovo je idealno za spavanje. Mekano, mekano. Su lepi ovi poslužavnici. Teški su. Ima zlatni, srebrni. Ćemo da napravimo kućice za tvoje bebe i nemoj da brineš. A zašto pravimo kućice? Pa da se zagreju kuce. Bravo, sunce. Bebe. U srcu. Ma duso jedna. A gdje je žuta? Evo je stiže s druge strane polako. Hajde uđi kod njih, hajde. Hajde, hajde. Bravo, znaš kako si ga dobro napravio. Bravo, dečko! Dođi ti pokaži nešto, dođi. Relja, dođi vidiš nešto. Šta kažeš? Pazi, pazi, padaš! Viš se gore. Možda padneš ceo. Ljudi, ovako izgleda šetnja po putu. Da? Evo i ekipa je sa nama. Evo, Čika nam pravi prolaz. Bak, bak, bak! Sad možemo da prođemo, šta se žališ? Tupčane. Koji je gotovo? Okej, Laki nas utkopala. Bravo, Laki, prošao je čistač putem, ali ovo od kuće, pogledajte koliki je sneg. Nema drugi. Ćao! Koliko je lep pogled. Zoko, kako se zove kafić? Viewpoint? Viewpoint. Okej. Snimit ću vam sad kad se odaljimo, mnogo je dobro mestašce da uživate. Evo ga. Toliko smo se ljudi lepo proveli na Tari da sam ja vrlo malo snimala, gledat ćete više reelseva nego ovih vodorovih nekih snimaka, ali da, vidim da je u cijeloj Srbiji sve zavijeno, tako da vas ne iznenađuje ova količina snega na Tari. Evo vidiš, ovdje je znak, pogledaj šta je nacrtano na znaku.
Medved, da. Stanište mokrog medveda. Mokrog... mrkog medveda. To vam je nova vrsta na Tari, mokri medved. Nastaje od polovine decembra kad padne sneg. Nije mi žao što sam sam mokar. Laki se grudva sa momcima. Sad ću da ih izgrudvam. Čuvaj se, grudvanje kreće! 4 sad. Bravo, Relja! Tako, sunce neko, žuta nam je na vratima, a ona kad se tu montira onda niko ne može da priđe i prođe, zato što ona ima bebe. I onda je tuča živa borba oko hrane. Najslađi pas, najslađi. Najslađi pas, ona tamo je njena mama koja se šteka od žute. Kroz naočar. Pole, možda vidiš. Ne vidi se. Plavo. Strava. Ok, 1, 2, 3, 4, 5. Šetnja može da počne. Šesto. 7. Još ćopa nam fali, ove 2 su ćopine bebe u stvari. Evo nas u vagonu. Do sad svaki dan kad smo dolazili uvijek je nekoga bilo, pa onda evo ga, šef sale ili kondukter. Kontrola karata svakih 50 km. Stavi nešto, šta se stisla? Mnogo je lepo. Ovo je ljudi vagon kafić. Da. Viš, ovdje može i lepa slika. Ne mogu više, majke. Mi smo se toliko slikali ovih dana. Ok, evo nas u ASC Gardenu, došla po jednu biljku, vraćam se kući sa druge 2. Htjela sam monsteru, ali prošli put kada smo bile su osjetno manje, baš su im lepo porasle, tako da je stvarno ogromna, snimit ću vam sad tamo, tako mislim da to nije pametno rješenje, ali sam izabrala druge 2 biljke, to ću vam pokazati kada dođemo kući. Sad malo da prođem ovdje, koliko je lepo, joj Bože koliko uživam. Pošto sam ja uzela orhideju vrlo sličnu ovoj, samo zelenu, pa da vam snimim i ovu, 4000 dinara im je cena i ove orhideje uglavnom možete nađete kao rezano, jel? Rezane biljke, a živaju saksi. Laki i prošli put i sada, a da uzmeš ti ovo, stvarno je jako lep, međutim traži dosta svetla i leti mora napolje, tako da dok ne rešimo situaciju sa terasom u smislu nekog ogređivanja, neće moći ove noći. Znam kad sam pokazivala ovu paprat kod kuće da je mnogo vas pisalo da pita šta je. Blue Star se zove, nisam ni ja znala dok nisam ovdje pročitali, 700 dinara je cena, stvarno je odlična cena, velike su biljke. Što se paprati tiče, računajte da im treba baš puno vlage i ne previše sunca, inače ih spali. Ove banane su predivne. Ovo je najmanja, ima i srednja veličina i imaju ove ogromne, za one koji imaju sreću da imaju gdje to da stave. Ovdje su sve sanseverije, meni je Moonshine ova ovdje favorit, duše, evo je i tu. Evo ih kalateja mi se toliko sviđa da bih uzela bukvalno sve redom. Sada sam uzela ovo Trio Star, dugo je meračim. Savršeno mi je ovo kako dosta ima ovo boju, ali generalno kalateje su stvarno divne, nisu definitivno biljke za početnike. Rekli ste mi da hoćete da vam snimam predloge biljaka, što za početnike, što za svaki prostor. Zamija, jedna od najzahvalnijih biljaka, može, kao što vidite, u skoro potpunom mraku da živi, ali kažem, pričat ćemo o tome tamo od februara kad bude opet vreme za biljke. Da, pošto ulazimo u sezonu slava, odnosno vi ovo gledate u nedelju, dakle na Svetog Nikolu, ako mene pitate, uvek dobar izbor za poklon za slavu, živa biljka. Ja nešto baš ne volim rezano cveće, platiš za nešto što će vrlo brzo ćao. Evo mi ih biljčice. Dakle, ova i ova.
Kao ne, ovo, gratis. Uz moju bišicu. Stopiti. Vidite koliko je lepo. A ovo je monstera koju sam malo prepomenula, dakle, ona mi je bila prvobitni plan, međutim, stvarno su baš, kvalitetno su vam porasle za ovih par mjeseci. Tako da mislim da ipak ne bih uspjela da je stavim tamo gdje sam planirala. Jao, ljudi, subota veče, montiran je vlog, ali ja nisam mogla da izdržim da ne snimim i ovo što mi je danas stiglo. Poznavaoci proizvoda za negu kože, a posebno pilinga za telo su sigurno čuli za 3Hat. Ono što je divna vest koju mogu samo da podelim jeste da će vrlo brzo biti kod nas u prodaju, mnogo sam srećna. Ja dočekam da ih probam, bukvalno ne znam koji bih pre, ali znajući moj ukus, kokos i lime, odnosno limeta, mislim da će biti prvi izbor. Mango, Moroccan Rose, i ovo je za moju dušu. Također tu su losioni, ovo su proizvodi za koje ja znam, ali ih nikada nisam probala, tako da kažem, baš im se radujem. Biće dostupni u DM-u negde pred kraj meseca. Neću da vam kažem tačan datum, da ne bi došlo slučajno do neke promene, ali na Instagram, odnosno na storiju ću vam javiti iste sekunde kada budem znala. Jedva čekam. Ne znam šta da vam kažem. Ne mogu da vam javim kakvi su mirisi. Svi su savršeni, čak i mango koji ja ne obožavam uvek. Jako, jako lep. U osnovi svih pilinga je shea butter i šećer. Znate da ja volim ove guste šećerne pilinge, oni se solju, znaju da budu problematični, posebno ako imate neku ranicu na telu, to stvarno zna da peče. A ovo, dođe mi evo tačno da podelim telo na 3 dela večeras, pa tako isprobam Sans Nova. I pritom su jako veliki, kao što vidite 510 grama, ja sam nekako imala utisak da su manji. Što se losiona tiče, 255 grama i dizajn je predivan. Gledam kako da vam pokažem da se najbolje vidi. Evo ga. Sad živa nisam, ja moram da umočim. Znači, pogledajte vi ljudi ovu divotu. Mislim, namjerno sam izvukla prst da vidite kako je ulje i jao. Sans Nova. Promenim prst za ovaj. Ima onaj izraz food porn, ja ne znam, ovo je beauty porn recimo. Jao, haos. Savršenstvo. Sad kojim rukom ću da ugasim kameru, ne bih znala, ali ajde, ćao.